Stiglo je proleće. Već dobro znate da u svim mendinim radnjama širom Srbije možete naći garderobicu poznatih svetskih brendova kada je dečija moda u pitanju, a devojčice najviše vole haljinice, pa želimo da vam skrenemo pažnju da ovde možete naći jako lepe i veoma kvalitetne, moderne haljinice, pa ukoliko želite da obradujete vašu devojčicu ovog proleća, razmislite o tome da joj kupite jednu ovakvu haljinicu, a sada ćete vidjeti i kako ove haljinice stoje na našim malim manekenima.